Dobro veče, javljamo se ovog 31. lepog dana, kišovitog ipak dana u stvari, izvinite, ne znam ja, bilo je tako promenjivo vreme da sam htio da poludim danas. Javljamo se sa Stopanjskog Camp Nova, kao što vidite, trener naravno znate Stopanjski Mourinho, na našem stadionu, to jest u našoj okolini pada kiša, međutim to se na stadionu ja te ne vidi, pošto imamo krov na našem stadionu i to najbolji u Evropi, to vi znate. Fudbal se danas igra, evo čekamo na treću utakmicu, ja branim danas jako sam trener, znate, zbog deficita fudbalskog ovog, kako da kažemo, kapaciteta u našem velikom mestu. Tako da, u huligane smo malo pretarali, pošto je prvi pokušaj snimanja bio neuspeo, znate, ovo ipak ćemo dovršiti do kraja. Ja ću ipak sada skinem kapuljaču, jer evo kiša prestaje, kao što vidite, zvezde se vide na nebu, to kameraman može da uhvati. Evo kamera upravo snima. Dosta. Još jednu stvar imam da kažem, veoma bitnu. A to je da, nadamo se da kameraman ovog puta nije pijen kao što je bio prošlog puta, tako da će se snimak posle toga videti lepo. I to novine mogu da zabeleže, jel te? Što još imam da kažem? Imam da kažem to. Mirisam je, pretarano sereš, bre! Ja, huligani! Oduzimaš mi dan sad.